Turistička sezona u Grčkoj je možda tek na početku, ali gradići u Solunskoj regiji su već puni Srba. Velika grupa naših posetilaca trenutno boravi u Haniotiju i to potpuno besplatno, zahvaljujući akciji gradskih vlasti Jagodina. Iz Haniotija se javlja naš Nikola. Dobro jutro. Dobro jutro iz sunčane Grčke. 23 stepena ovde u Haniotiju. Iako je početak sezone, vreme je idealno za kupanje i sunčanje. Verujte nam na reči, isprobali smo već. Tradicionalno u ovo doba godine ovde je puno Srba. A razlog zašto su oni sada došli u Haniotiju jeste tradicionalna akcija grada Jagodine, koji već godinama unazad besplatno vodi naše ljude na letovanje. Poslušajmo utiske Srba koji se trenutno nalaze u Haniotiju. Mi smo jutro stigli ovde, iskoristili smo i da se odmorimo i da prošetimo po plaži. Voda je za sada onako super, ali mislim da je sada bolje možda i na početku sezone nego posle kada bude gužva. I nama lepo ovde. Mi kao penzioneri možda ne bi imali ta sredstva da bi sami došli u svom trošku. Tako da nam ovo ostaće u sećanju i lepo se provodimo. Ovde u Haniotiju moraš da svakde u kafani ti piše, govori srpski da bi te svi razumeli. Tako da ta varijanta. Dobri su domaćini. Dobri su, ne mogu da kažem. Najveći razlog zašto su Srbi trenutno ovde, pre svega na besplatnom letovanju, jeste grad Jagodina. Poslušajmo šta nam je povodom ove akcije rekao predsednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković. 17 godina kako radi Jagodina, vodi negde građane i mogu na početku da vam kažem da preko 53.000 jagodinaca je negde putovalo u našoj organizaciji, sve to od donatora. Juče je stigla delegacija od 1200 članova i 49 gradova u Haniotiji. Boravić je 5 dana. Također obezbedili smo donatore. Jedan od donatora je Jedinstvena Srbija, politička partija koja na osnovu 8 poslanika svakog meseca iz budžeta Republike Srbije ima određena sredstva i mi te pare hoćemo da vratimo onima koji pune budžet. Zašto smo doveli građane i zašto 1200, znači najveća delegacija koju ikada iko negde vodio? Zato što je u ovom trenutku svugde u svetu sve nešto napeto i gledajući društvene mreže i televizijske programe, kanale, ljudima treba malo da se opuste, da zaborave na događaje i siguran sam da će biti veoma zadovoljni. Veliki broj članova delegacije prvi put ide na more. To su poljoprivredni proizvođači koji će da obiđu i neko poljoprivredno dobro. Tako da na kraju želim da pošaljem poruku da se ujedinimo i oni koji sebe nazivaju opozicijom i vlast i oko nacionalnog pitanja, da zajedno se borimo diplomatskim putem kako da sačuvamo Kosovo i Metohiju i da ne šaljemo ružne i loše slike u svet kada je u pitanju blokada puteva i sve ostalo što se dešava u posljednje vreme. Nama ostaje samo da se odjavimo. Verujemo da ste svi kolege u studiju pomalo ljubomorni na nas, ali sigurno će doći red i na vas da u toku godine odete na odmor i odete na letovanje. Za nas je pomalo radno, ali pokušat ćemo i da uživamo. Da, otvorio si sezonu, Nikola, tako da uživa i hvala na svemu.